veče, dobro veče. Zašto si mi sinoć poslala praznu poruku? Zato što ne pričam s tobom. Počinje čorba. U večerašnjoj čorbi gledat ćete kog vuka vi hranite. Kako se kosi trava. Kada špaga nije dobra ideja. Jedan od najuticajnijih sociologa 20. veka, Erwin Goffman, je razvio teoriju dramaturgije koja se bavi socijalnom konstrukcijom sopstva. On je verovao da smo svi glumci koji igraju svoje uloge u svakodnevnom životu. Njegovo kapitalno delo se zove Kako se predstavljamo u svakodnevnom životu. Pitanje koje je svako od nas samom sebi bar nekad postavio. Da li smo dobri ili loši, odnosno kakvu sliku šaljemo o sebi? A reci mi, da li se više osjećaš kao good guy ili kao bad boy? Pa ne osjećam se nikako, pravo ti kažem, ni jedno ni drugo. Ne znam, ne da to živi u meni. Mm-hmm. I jedno i drugo. Znaš ono priča, ona dva vuka, pa kog hraniš, taj jedan. A kog vuka ti više hraniš, Miluše? Kostića. Kostića. Slažem se sa kolegom Bikovićem, svi mi koji poznajemo ovog vuka, hranimo ga i to baš dosta. Zato je on oliki čovek. Ima žene koje stvarno imaju sreću u životu da upoznaju prave muškarce, kavaljere, oslonce životne. Nekoga za kog uvek znaju ko je, šta je, s kim je. Jer poverenje i iskrenost su stub svake veze. Jeste smirio, jes podvukao crtu? Pa nisam još stao na ovog tu, nisam. Nije stao na ovog? Nisam još. Još volim život. Jes radi. Možda je kompetentnija, ali je hrumada kako. Jel se smirio, bogat? Ma kakvi ovi poli žene tu je. Nikad svoj ne voli. Nije još spustio loptu i supruga ga potpuno u toj inicijativi podržava, nego bre, ovaj novinar došao tu sa strane da unosi razdor. Ajde, molim te. Viši. Ćemo pošteno, onaj, vas dvoje ko par lipša je od tebe. Kodo? U izgubilu? Viš to unos, sa? Pa mlađa, Jaran. Znaš šta, bila nula botova sam. Kakav sam on bio. Imao zube, imao, nemam sad ništa. Lepo ispadalo, uči. Ubili me ljudi, jete, vidi, šta ću. Poizbijali, je. Ima li išta lepše što jedna supruga može da čuje od rečenice bila je za mene nula bodova kad sam imao zube? Romantika. A sad idemo na obalu mora gde će visoki talas da najavi dolazak jedne mitske životinje u TV čorbu. Da, mačke su stigle, ali su se pre toga malo očetile do frizera. Da se srede za današnje snimanje. Nadam se da će mačke da budu podjednako fine koliko su lepe. Jer morat će da dele studio sa psima, tako da držimo palčeve da mačke drže kandže uvučene. Dor, ne mogu sad više da pričam, aj vodim emisiju, čujemo se posle. Ajde. Izvinite, molim vas, razgovaram sa nekim. Evo jedne lagane priče o udomljavanju pasa. Ukoliko ste dinamična osoba koja voli da se kreće, da se druži sa ljudima, onda birajte psa koji će moći da vas prati. Nekog ko je pun energije, koja samo čeka da se potroši.
Verujem da je za introverte ovaj pas pogrešan izbor, ali zato ako ste ekstrovertni, onda uopšte nije loš spoj. Pa, kao u ostalom i ovaj. Quincy, we are going on a road trip! Woo! Yes! Absolutely! Prelazimo sada na sledeću priču, ali pre toga ja moram da vas upozorim da sklonite decu. Ono što ćete videti može biti uznemirujuće jer se radi o opasnom predatoru i njegovoj nedužnoj žrtvi. Ovim tempom pre će kapibara skončati od starosti prirodnim putem, a kornjača od neuhrađenosti. Prelazimo sad na sledeću temu, to su ptice. One su svakako poznate po svojim pesmama, ali ono što možda niste znali je da ptice obožavaju karaoke barove. Dobro, lepo je sve ovo, samo se nadam da nisu preterali za pićem. Ipak je sutra za ptice radni dan. Nije lako mamuran donositi odgovorne poslovne odluke. Vodimo vas sad u jedan američki dom gde su se ukućeni bacili na veliko spremanje kuće. Čišćenje i sređivanje su pri kraju, ostalo je samo da se usisa tepih. E, upravo se tu javio problem, jer usisavanje nije uopšte lako kad živiš sa čak 30 pasa. I da, dobro ste čuli, čak 3S. Bilo ih je 30, ali izgleda da je usisivač odneo par njih. Neko da proveri kesu od usisivača kad stigne. E, evo sad jedne priče o ajkulama, tačnije o njihovom omiljenom mestu za napad i kako sajt National Geographic prenosi, na plaži New Smyrna desilo se više incidenata po kvadratnom kilometru nego na bilo kojoj drugoj plaži na svetu. Ako ste nekada plivali u New Smyrni, gotovo sigurno ste bili na 3 metra udaljenosti od ajkule. Zbog toga ova plaža nosi nadimak svetska prestonica napada ajkula. Da, tamo uvek neko vreba. That's my boy. No, my boy! Father, help! Ne brinite, superheroj je na dužnosti. On će ovo da reši. Iz iskustva znam da u ekipi uvek ima onaj jedan problematičan lik koji ostatak grupe uvali u nevolju i nekako se uvek ispostavi da je taj problematičan lik najmanji od svih. I evo na šta mislim. Boop. Zela. Boop. Ispade da su prvo dvoje u kavezu da bi bili bezbedni od ovog trećeg. Ovo samo potvrđuje moje mišljenje da najmanji u društvu uvek pravi najveću frku. Prelazimo sad na priču o kravama i tome koliko ove životinje mogu biti radoznale i razigrane. Zato idemo na farmu gde je jedna naročito nestašna krava morala da bude odvojena od ostalih žicom. Pošto joj se to i nije toliko dopalo, odlučila je da stvari uzme u svoja kopita. To jest papke. Evo kako je rešila svoju situaciju. Meni ovo izgleda kao da baš nije htela cimerku. Da sam na mesto ove druge, ja bih se baš zapitao. Ostajemo mi na farmi kako bismo adresirali jedan drugi problem. Naime, samo održavanje farme je izuzetno teško nakon što se namire sve životinje, njihove potrebe, prelazi se na sređivanje dvorišta. Kao što je, na primer, košenje trave. E pa, sledeći farmer je odlučio da travu šiša na malo drugačiji način danas. Mmm, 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 mmm
Jeste da ovo deluje neobično, ali kako drugačije da na brzinu pokosi travu kad mu se kosilica pokvarila? Biti drvosečar nije ni malo najvani lak posao. Neko će možda pomisliti da nema tu neke velike nauke i da sve što treba da se uradi jeste da se testerom preseče stablo i to je to. Ali baš ti koji tako misle prolaze ovako. Sa vedrije strane, ova kuća će od sada biti stalno u hladovini. Kad je reč o renoviranju stana, taj posao se ne može prepustiti bilo kome. Ne, mora se naći majstor koji zna svoj posao, koji ne samo da će da ga završi u dogovoreno vreme, već i da će ga obaviti kako treba. Nažalost, ova porodica je dala posao očiglednom početniku. Oh my God. Alles voll Farbe. Nein. Meine Güte. Oh Gott. Wie sieht hier aus? Oh, Anka, was hast du denn gemacht? Das riecht verdammt. Mislim da ovde kupanje neće ništa pomoći, već će dete morati na hemijsko čišćenje. Dakle, dečiji posao nije da popravljaju i kreče kuće, već je njihov jedini posao da se igraju i to je cela poenta. Međutim, i to igranje zna da bude jako naporno i može i tekako da iscrpi decu. Sure you had enough. Kao što sam rekao, jedini posao deteta jeste da se igra, a on je upravo zaspao na poslu, što je i normalno. Uopšte nije lako pokrenuti sopstveni biznis, a ako se neko već odluči na takav potez, e, onda mora ići korak po korak. U početku je jako bitno da se ne bude alav, već da se krene od nečeg skromnog. Pa ako se vredno radi, taj biznis će da se proširi, on je upravo krenuo tim putem. Gde si kupio klopu? Ma, od nekog majmuna. Posle napornog dana na poslu čovek mora da nađe način da se opusti. To može biti odlazak u bioskop s prijateljima, čitanje neke knjige, pa možda jedno dugo tuširanje. Ovo je izraz lica čoveka koji je svašta preživao na poslu, a tek se završio ponedeljak. Tuširanjem se ne pospešuje samo higijena, već ono donosi još mnogo benefita, to je da, na primer, tuširanje utiče na dobro raspoloženje. I to ne nužno samo kod onih koji se tuširaju. Ako se ja osjećam predivno samo gledajući kako on uživa, pa zamislite kako li je tek njemu. Samo onaj ko svakodnevno radi sa životinjama i vodi računa o njima zna koliko to zna da bude težak posao. Svi uglavnom vide one lepe stvari kao što je igranje sa životinjama, ali postoji ona druga, teža strana sa kojom malo ko želi da ima posla. Neke žene ne ugrađuju silikone samo iz estetskih razloga, već i zbog zaštite na radu.
Dobar muzičar crpi inspiraciju iz bilo čega što se dešava oko njega. Neko provede divan dan u prirodi pa napiše pesmu. Drugi stvaraju pesme iz odnosa sa ljudima. A ovaj muzičar dobije inspiraciju iz druženja sa svojom mačkom. Ako ovaj gitarista zaista crpi inspiraciju od mačke, onda će u februaru sigurno napisati jedan dobar ljubavni album. Svi mi različito reagujemo na ljubavne prevare. Ha, neko posle saznanja za prevaru samo prekine kontakt, drugi traži svađu, treći momentalno krene da izbacuje partnerove stvari iz kuće i to uglavnom kroz prozor. Ha. Imagine he fucking just comes down, it lasts, just a fucking go straight into the food. E, tako vam je kad neko krene da izbacuje partnerove stvari kroz prozor. Ali ipak zadrži minimum dostojanstva. Ako ste jedna od onih osoba koja svoju garderobu šije kod krojača, onda znate da krojač uvek treba da vam ostavi malo lufta. Za slučaj da se možda opustite i dobijete neki kilogram. Međutim, morate da pazite na još jednu stvar. Što ona nije uradila. Trebalo bi da vam krojač ostavi još malo lufta za slučaj da volite da radite špage na veseljima. Za nas koji živimo u gradovima i nemamo mogućnosti da se umorimo kroz težak fizički rad, evo jedne pričice o vežbanju. Kažem pričice jer će trajati kraće nego što očekujete, pa da vidimo tog predanog rekreativca koji ne traži izgovore da izbegne trening, već se hvata u koštac sa izazovima. Ah, da, jeste ovo loše odrađena vežba, ali on je bar dodirnuo šipku. Što je više nego što sledeća vežbačica može da kaže. Here's a girl trying to do a weighted pull-up. Arnold will be very impressed if she does it. Come on, what are you waiting for? Do it now! Oh no, turns out gravity was stronger. Reč po reč dođu smo mi do misli dana koja glasi budalu je nemoguće napraviti budalom, reč je o već formiranoj ličnosti. Samo teško ovim neformiranim oko njega. Ovo je bila još jedna TV Čorba, hvala vam što ste bili uz nas, a mi se vidimo uskoro. Jedine se, tebi sin beše zove Vuk. Eto. I ti imaš jednog Vuka kog hraniš.